Pa pričali smo o opštoj situaciji u zemlji, o rezultatima izbora. Ja sam govorio o sumnjama u regularnost izbora, govorili smo o tome šta se desilo u izbornoj noći, o tome kako nameravamo da ispitamo čitav taj izborni proces, počev od zapisnika koji su bili falsifikovani, preko i ovih stvari kao što su glasači koji su umrli, odnosno preminula lica, fantomski stanari i tako dalje. Da to baca jednu senku na izbore i da je potrebno da prođemo kroz čitav taj proces da bi utvrdili šta se zaista desilo, kako bi takođe mogli da promenimo izborno zakonodavstvo i da sprečimo da nam se takve stvari više ponavljaju. Onda smo govorili i o uspehu na ovim izborima koja je naša lista postigla. Sad smo najjača opoziciona stranka, radikale ne računamo u opoziciju. U Skupštini Srbije govorili smo o tome koliko je tanka većina SNS-a u ovoj vladi, da su spali sa 128 na 98 poslanika, da je to jedan ozbiljan problem za premijera koji bi voleo da prikaže rezultate ovih izbora kao veliki uspeh, međutim očigledno je da je izgubio veliku podršku u Skupštini. Predsjednik se naravno je slušao to i rekao da su to stvari koje bi trebalo pogledati što se tiče ove izborne krađe, jer ona ne bi trebala se desi. Naravno, nije rekao da veruje ili ne veruje u to, nego da bi trebalo to pogledati, odnosno da bi naša lista trebala u stvari da dobije informacije koje je tražilo od RIK-a, da bi mogli ovo da utvrdimo i da vidimo da li smo mi u pravu ili smo dizali prašinu ni oko čega.